Poštovani gledalci, vi gledate Bolju zemlju, zato što dobro nije dovoljno dobro, moramo da budemo bolji za vas. Prelazili smo 400 km dnevno. Kolima ili kojim god prevozom je potrebno, trebamo i da idemo traktorima ponekad, idemo što da ne, i frezama i traktorima, avionima, motokultivatorima, nije bitan prevoz. Bitno je da donesemo najinteresantnije priče iz Srbije, iz sveta, da vi vidite šta se dešava, a nikad vas nismo slagali. Kad je loša emisija, mi kažemo bit će onako. A kad je dobra emisija, bit će odlično, bit će bolje. I to vas čeka u nastavku. Zaista sjajna emisija, sjajne teme, sjajne priče iz cele Srbije, iz regiona, iz sveta. Pričamo o Mađarskoj, pričamo o nekim zemljama koje su ovako malo dalje, naravno. O celeru, o povrtarstvu, o voćarstvu, o monili, o đubrenju, o ratarstvu, o setvi, o cenama. Kad smo kod cena, još jedan put upozorenje na ono što smo gledali prošle nedelje, ko nije gledao, nema veze, da malo ponovimo. Vuko Savsaković je rekao, ne nasedete na priču o 12 dinara za cenu pšenice, bit će između 14 i 15 dinara, to pričamo naravno o otkupu, i sada nemojte da dajete budzašto pšenicu, jeste loša situacija, ali nije toliko katastrofalna, radi se o tome da oni otkupljivači sad pokušavaju da ispeglaju svoje gubitke, ali gospodo, morate i vi nekad izgubiti, a ne samo seljaci. Baš o tome razgovaramo i u nastavku emisije, ali ono što je sad aktuelno u ratarstvu, to je šta će biti sa, naravno, mehanizacijom. Prva tema, kako pokrenuti posle ovog zimskog sna, da tako kažemo, naše traktore. Idemo da vidimo jednog sjajnog čoveka, Petra Grbića. Zima je završena, a posle zime poljoprivrednike, ali i traktore, čeka 1000 poslova, i bacanje đubriva, i prskanje, i uskoro setva, mnogo toga. Najveća greška koju možete napraviti je da, ma kako to kontroverzno zvučalo,